Danas igramo najdužu trku ikad, tačnije najkraću, ali ja mislim da će ovaj video da traje nikad, mislim razumiješ šta ti pričam. Uglavnom lajkujte ovaj klip na samom početku, dobrodošli svi u novi video, a trenutno je tu sa nama ko? Ajde javkate. Kaskadin, konj i Gajadin majmun. I Gajadin, tako je, pozdrav ljudi, čekaj, ajde rec. Morate ostaviti 5-6000 lajkova, ako ne ostavite niste ništa uradili, yes. A mi igramo najluđu trku face to face, ovo su vaše omiljene trke, ljudi moji. Tako je, vaše omiljene trke na našim live-ovima, tako da obavezno dođite na naše live streamove, braćo moje, nemojte zezat, znači u 8 sati sam live večeras, tako da na vrate, jes mi ovo čudno, ja moram najavljivati 7 dana prije live-a, da sam... sad vi nište kontate, ali uglavnom dođite večeras, tu 8 live sam, ako me razumijete, razumijete. E sad, da vidimo, znači... Gdje si Šone, soti? Evo ja sam isto sitom iza tebe. Ko je ovaj ovdje stakcija? Gura ga, moramo buras. Ode, eto me iza, eto pomažem. Ode Gaja. Bravo. Kome pomažeš, da buda? Levo, ajde montaj dok nema niko. Ne! Oj, dobre. Oj, šut, jes! Ljudi, ovo smo ja čekitarni trke. Ocijenite ovu trku dole u komentarima od 1 do 10. A u Krško, a mi smo mirni. Dođi sad vam, brad. Nas dva, hoćemo se, hoćemo da radimo zajedno protiv njih. Zajedno, hvala Bogu. Gle, šta ih je ljud, znači šestorica ih je... Čekaj, Krško, ja ne bi odmah išao tam po checkpoint, brad. Ajmo, ajmo, pič, da vidimo, možda ćemo dobiti ramp. A, jesi smotan. Eto hitni, obori ga brzo. Obori ga, Gaja, to ti Gaja. Inače, ima tu i neko od vas igra s nama, tako da pravimo druženja na našim live streamovima. Znači, bukvalno igramo GTA 5 zajedno sa vama, tako da obavezno me dodajte. Šone, pomaži! Gledaj njega što... Mi smo jači u tri hite, brzo. Bravo, Rocky, eto imaš pomoć iza. E, ljudi, evo Šone, joj, sad kad vas udarim, tu sam uspio. Ja, šta imaš Šone, ne vam reći rampa. Krško, jes to ti? Ja sam ljubičast. Neće tebe, ajde, neće tebe, odaj ja ovam. I dobro meni ide, buraz, ja sam ko na konj. Gotovi ste, sad dobijam kamion, ljudi, dobijam kamion, lajkujte klip, braćo moja. Halo i obavezno svi koji ste novi, lupte subscribe. E, da vidimo. Ko će to da dođe na Šoneta, brata, ljudi moji, pogledajte ovo. Sad ima da izguram s platforme, isto ništa. Nemoj Šone, Šone, nemoj mene. Neću, gdje ti, koji si? Evo, ljubičast, idem sad tu, evo, ovo sam gurno. Dobre, gdje ti? Ja ljudi, jel moguće? A ne, vezi se. Ko je ovaj? Taman je bio pred checkpointom, malo je on zalagao, ali nikom ništa pao je, brad. Jesi ti Krško, jesi uzao kamion, brad? Krško? Se otišao, ne. Ne. Ja sam vas kamionom, brad. Ja. Pazi, leđa! Aaaa, padoš je obojica, aj prođi. Prođi. Majke ti to mi radi. Nije, šta sam ti uradio? Majke ti to mi radi. Šta sam ti uradio, ne mogu naprijed, ajde. Evo, oborio, ne, sad, evo ga, oborio sam jednog, ovaj zapca skitno, Krško, ne mogu od meni ništa, brad. Eto, dolazim ja, evo, oborio sam još jednog, pazi ovo burazeru, a, ovo je, nemoj mene burazeru. Hoću malo da im pokažemo kako se igra igrica. Ajde, evo, Krško, jel to priča, jel? Izvini, sad nisam vidio, pa znaš da si ti uradio. Nisam vidio gdje mi je kraj kamiona, a sad bi te spušila kod. On ne mogu ništa ovdje, ljudi moji, halo. A jel vi vidite kakve su trke, najjače trke ikad koje ste vidjeli, braćo moje. Op, dobro. Ovaj sam, šta da sam ga jadim. E, ti, oj. Krško, ja sam ova, Krško, marš! Krško. Gdje ja prođem samo, brate, restartovat ćeš. Evo ja pao, bravo Šone, majmune. Dobro, jesam ja kriv, majmune, jedna. Umjesto da mi daš da prođem, da zajedno igramo. Umjesto da si me pustio, znaš šta ću te uraditi? Joj, dođaj, nemam kamion, evo je sad. Buraz, pa sad ćeš ti imat ovo auto, eto, sad ćeš imat ovo auto, jel vidite? Nisam te ja sad srušio, nisam te ja, to je Emanuel. Emanuel je to sad bio. Nemoj zezar. Ne, oborite ga, jel to ti Krško? Ne, ovo sam ja. Ajde, još. Eto, rašistio sam ti. Oj, to, kome si, ja sam sebe rašistio, brate moj. Nemoj se bavati, ja ti srušio sve liko. Aaaa, pa došte vamo, evo najjačeg auta. Ljudi, ko ne zna, ovo je najjače auto, znači zatrke 100%. Ja vam to potpisujem, braćo, znači ne za jebanci. Jao, rampa, jel? Rampa, buraz. Jao, brate, mili. A gdje ste vi sad, ajde, ja vas čekam. Ja vas čekam. Ko je ovo još s hitnom, bogat? Halo?
Čuvaj, nema mene. Aj, prođi, polako. Preko, bravo. Oooo, masterski. Njeg ću pust ljudi, ali budi jer ti me sam jednom zeznu, krspo. Eba, neću, pa kad sam te zeznu? To, ode žuti, malo lagano. Lagano, ode i ja ponovi kamion. Koji smo čekpoj, moj 9 i od 2. Pa, krspo, bolje požur, brate, vjerujem. Ova, još sad hitno. O buraz, bolje je požuru burazeru, kako nije bolje da završimo što prije, šta je? Ne znam da li se sjećaš kad smo igrali prošli put, ali jedan lik je do kraja bio s ovim kamionom. Znači nije mogao ovo kamion da se oslobodi. Oj, brate, ovo će... Krsko, ne! Evo. Krsko! A šta ti, kako ti pomognem? A buraz, nemoj me udara. Pa kako, ajde. Ajde malo, ajde kako? Udari onda, ajde malo. Se udari ili ne udari? Ajde malo, ajde. Ne, moda levo, pun levi. Evo, pun lijevo, ne može, brate, više. Evo, gotovo, otiče ja. Ajde opet u razor. Sam nemoj, slušaj, nemoj prebrzo. Krško, ja ne smijem namotat desto, ako namotam desto, pao se. Aj, pa sad ćemo te spasiti, samo te, znači, gurem tamo do ivice. Pa to je to, pa zato ti kažem, ajde. Ali moramo tamo polako, brat. Nema, polako, idemo. I ja. Inače ljudi, ovaj je najgori, on nas maltretira u svakom live-u, znači u svakim trkama on nas maltretira. Aleksa, znači nastaviš ti ovim tempom. Ja, pa vi ste s kamionima. Ne ser. Krško, da si ovo uspio, brate. Da si ovo uspio, buraz. Al, brate, znaš šta će ovo sad biti? Gaja, molim te, Gaja. Nemoj, eno, vidim da ti stojiš, znači, sa rampom tu, nemoj, molim te, brate. Da prođem samo. O, eto, vidim kako je prošao. Ajde ti, crveni, prolazi, ja sam treći. Ne! To je Aleksa, oj, ovaj Aleksa, ljudi, on je najgoriji što se ovog tiče, znači, ovako sad možemo jedno pola sata. Ja, brate, što si restartovao, majke ti? Nisam pao sam ti, ajde. Pao, jel, jesi pao? Nemoj, molim te. E, jebem, ti polako da Aleksa ide brzo. Aleksa ide brzo. Ne! Vidi, ovaj će se izvuć, majke ti ovog sam spasio, brate, ali mene ko zove za ljudi? Aleksa, zamolio te, brate moj, ako može da mene udaraš, iši, hvala, lijepo. A, krško. Jebe mu, Miša, budar. Koju? A je polako, je polako. Aj, polako. Ne, drugo kad ide polako, kad se Aleksa zaleti iza njega, onda... Aleksa, zamolio bi te, brate, da to ne radiš. Ako nije problem, hvala, lijepo. Samo nas pusti svoj... Evo, prošao Šone, prošao, ode tata. Ode tata. Jo! Aleksa te vija! Aleksa te vija, dajka! Aleksa! Aleksa, balovac! Dorati! Čekaj, Mandale, molim te! Čekaj, samo rekrs da odem! Ma dođi sad, ja sam ovu prešu! Ma, halo, ma, ha, ma joj, ja ne mogu da vijem. Pa, ja, šta ti je? Ajde, Mandale, sakad. Ne, Aleksa! Aleksa vas maltretira, ali, jel prošao Aleksa? Sam put ga... Šone! Pa Šone, pa nemoj to da mi radiš! Tam, stano, vrti tamo! Ne, tamo, kontra, brate, izvini. Životat nisam znao. Aleksa, nemoj se, halo, nemoj zajebavat, Aleksa, znači... Ja, Aleksa dobio rampu. A burazer ba nije human. Sam polako. Imam ja taktiku, ima taktika i za Aleksu. To je to, evo ga. Jesi uspio? E, Aleksa, banovat ćete. To ljudi, izvinite, braćo, izvinite, molim vas, izvinite, ali jel vi vidite šta je ovo? Hajde, gaz. Nemoj me, Šone, nemoj sad. Koga, jel to ti? Ja sam. Ostan tu, sam da ja prođem. E, dobar, ajde, vozi. Ne, Aleksa je stigo! Jel moguće? Ljudi, halo, u ovim trkama što se može čovjek da posvađa s nekim, to nije humano, znači to je tako, za par minuta, krško, ja smo sad dobro, za par minuta može biti svašta. Čekaj! Gaja, ne motaj, Gaja! Ajde. E, Gaja, vidite za ovu, vidite, Gaju sam zapamtio, ljudi, znači Gaja je najbo. Dobro? Ajde. Ne, dobro, ajde, vozi. Aleksa, buraz. Vozi, da li je moguće? A molim te, Aleksa, restartuj, brate. Aleksa, nemoj, molim te, više otarase ti rampe, čovječ, idi prijeđi, ja prešao da sam na tvom mjestu do sad, bolan. Znaš šta ja kontam? Ja kontam, op, dobro, to je to. 100 dolara, van ćeš dobiti 100 dolara, lol. Šut, nema, Aleksa, nema. Oj, to, bože, uspio sam. Evo me. Aaaa, ljudi, ja sam, gotov sam ja. Ko je ovaj zeleni? Ja. Gaja, jesi to ti? Ja. Aha, ajde vam. Ajde vam, Gaja. E, to pošteno. Ajde. Ne, Manuele. Znači, nadam se da ćeš zapamti ovi moment. Ne, Manuele! Halo, rekao, nadam se da ćeš zapamti ovi moment. Da, respekt. Da, dobro je. Budi još me oborio. Idi u pečku, ne, Manuele, buraz. Eno, Aleksi s kamionom. E, Aleksa će da dobije dana po ljudi. 100%. Štim sam sad, ljud ne velja, piš. Aaaa, pa kako će ovo sad preživi, brat? Ko je ovaj ljubčast? Nemoj, sačekaj, ja sam, nemoj. Molim te. Sačekaj.
Ajde, samo ostan tu. E, gotovo, gotovo. Gledaj što ima mačka. Gaja, polako Gaja iza. Ne, gotovo. Halo, gotovo, Buraz, bro. Slušaj, ne, samo rampu da dobijemo, znači, ili kamion onaj. To će biti ludlo. Što je sad? Dovolj ste vamo. Ja mislim da smo jači mi, Gaja, šta ti misliš? Mhm, sigurno. Evo. I ja... Oj, to onaj crveni krenuo u mene da obori i pao. E, molim te, nemoj. Molim te, nemoj, a što? Ate, doći ću ti na kuću, znam gde živiš. Majke mi, doći ću ti buraz, ustan ću ti uletiti kroz prozor. Sinoć smo inače, braću, igrali i ja sam isto ispizio, znači htio sam da udaram Impeta, Ikrska i Gaju i sve sam htio da udaram, znači pobdalio sam bio baš iz ovih stvari. Nemo, Gaja buraz, a molim te. Ajde. Evo mene, Krčko, iza tebe, brat. Ajde, Krčko, ti razdjeli. Oj, smučio mi se ovaj kamion više, ne mogu ga, buraz. Ti još tim kamionom, brat. Jeo, brate, se pa... Kretin najveći na kugli zemaljskoj, kretin, znači, jeste čone konj dole u komentar, nemoj da je ko napisao. Znači, ljudi, ocinite trku dole u komentarima od 1 do 10, ali iskreno, evo. Čisti šone. To! Našo, je to ti ishitno? Evo sam ja sačekaj prođu. Gdje ćeš vamo, požuri! Oj, sad ako... Ne, Mateo, Mateo, polako. Jao, sad kad pao. Šta je? Ti, a? Jebem ti kako si bolan pao konju. Lampu me je digao, brate. Evo je hitna, palimo sirenicu. Ej, Krčko, ajd vaku, ne možeš ništa. Uspori, kretin. To, ima ne. Inače ljudi neki live hack. Ali, daš ti ali, ja ne mogu. Ajd, bolje ovako. Gure. Mi idemo, pravo on pada, to je to, Rocky. To, Rocky, gaz. Ja idem desno, čekaj. Ajde, ti. Šta je tu kad me guraš? O, buraz, nisi zakočio. Aaaa, evo ga ovaj rampu dobio. Aj, ja. Gaj, jesi to ti s rampom? Nisam. Ja, nego ko je? Mateo. Mateo, znači, ljudi nije se s ovim, znači... Ma nije. Šone. Šta je? Ma nije Teo on. Mateo, nije Teo. Da, nije Teo. Ti, ja, što se odredeš? Sam polako, zamolio vas to, Rocky, Šone, brat, ide životom, bravo. Bravo ti ga, bravo, treće mjesto, GG, ajmo dalje. U, drugo mjesto, what? Stani, jesam sve vrijeme bio drugi ili treći? Sve vrijeme si drugi, brat. Au, brate, moj. Ja, naš proći, znam. Gdje si, Gaja, kako je tu? Evo me! Hajde tamo, naprijed. Pa, desno. Pa, bježi, Gaja, naprijed, moram i ja desno. Pa, kamion idu. E, vidit će, ovaj, ko je ovaj crveni? Nema sad. Eto sranja. Izvinite ljudi, eto problema. Da, ja. Ja, već znači... Oh, ne, dobra gaš. Kaži trej trka preko 12 minuta, tako da je ovo very, very interested. Sam polako. Koji si checkpoint? Gaja, nemoj molim te, brate. Ne znam, Gaja, koji smo checkpoint? A što ja ovo radim? A što ja ovdje skratim put? Ha? 16. A koliko ima? 20, dobro? 20, da. To. Please, da prođem samo ljudi! Ljudi, dođite na live da igramo zajedno danas trku, znači u 8 sati dođite na live da igramo trku sa vama. Nemojte se zezat. Oj, nemoj, molim te, ko je ovaj s kamiončem? Krčko! Nisam ja hitnu vas. Gaja! Udaraj ga u iza! Jesu ti Gaja možda? Ne, ja skroz iza. To, Rocky, bježi. Ajde. To, gaz! Ne, ovaj restart ovo! Ne, vrstici! Ovaj restart ovo! Vrstici! Si stigo? Ne! Šone! Gotovi su obojica, zapamti imena. Restartoval da mene obori. Jel vam to igra? Evo, ja im neću dati sad, ajde. S čim si? Sa automovim neke. Sam imao rampe kakvi da se dočupamo. E, vidiš, treći sam, vrat. Ajde, dolazi, nema ih. Eto me, ne mogu prije nešto dođi. To. Ali restartovaći, ne, gotovo. Nema veze, ajde dolazi, sad ću ga ja, neću dati. Ajde. To, brat. Evo, kao jedan. Bježi. To, dobar, bravo. Dovojste vam. Ja, evo, ajska mi. Jel vam to priča? Ja. Moj mamo ide meni. Doviđenja. Sorry. Ko je ovo prošao? Šta se ovdje izdešava? Kako je ovo moguće, ljudi? Lajkujte klip, braćo, ukoliko niste. Ajmo dalje. Gaz, evo ovog s kamionćem iza mene. Gaz, to je to onaj pao. Ja moram ovdje brzo da svintlam, da me ovaj ne bi oborio, lagano, to je to, super iška. Krško, koji si ti, brat? Drugi. U kad stigo ti nas, brat? Zar ti nije bio na auto iza?
Bili ste se zaglavili tamo i... Ne, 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 sam da mi pobijedimo. Odlično će ovo da budi. Ajde, ajde, vozi, vozi, vozi! Desno! Ajde, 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 gaz, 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 gaz. Ja, evo ga opet. Koga? Au, ne! Možeš ti to, možeš ti to, Krško. Ajde, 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 ajde. Pazi, brdo, brdo, gaz, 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 gaz! Jao, Gaja Buta! Ne bi. Dobro je, dobro, ma ne bi ti, da, ma ne bi ti, ja. Ne bi moj on, tata. Ne bi on. Ja ću pasto da vidim. Gdje sad Gaja, ali to pravo? Pravo, pravo sam. Aj, aj. Uff, evo, počistio sam, ajde. Hvala, ajde. Brat, hvala, gdje čuo i ne čuo. To je to, lagano, ljudi, super. Au, evo je rampa, pa koga to? Halo, pa šta li je ovo moguće? Halo, ovaj cheat je... kome to udare s rampom, da, a, halo, mislim s onim čudom, kamionom. Yes. Kamion rampa, evo svi ću sad ovo. E, Aleksa, ovo ti je za sve ono što s nam radio. Znači, Aleksa, po Lazaru ti znad... Dobro? Pa. Dobro, ipak je ovo trka, jel tako? Tako, evo ga, finiš, ljudi, da li će to Šone brat da pobjedi? Da li će to Šone brat da pobjedi? I tako je, ajmo svi biti! Evo ga, da verujem, pa, da prviđi. Je li moguće ovo, ljudi moji? Evo ja drugi! Amos! Gadis ti! Pa, gdje si, brat? Evo, treći. A treći, i jel odbrojava se DNF možda? Ne, evo, ja se čekam još. Sad ćemo da vidimo, ljudi moji, znači, jes prešao ti ga je? Evo još rampa mi je stala. Pa to je to, čekaš te ti da završiš, ajde Gaja Roki. Obori. Ajde, ajde, ti moraš ti, eksplodirat ćeš tako, nemoj biti ispod njega. To Roki, to. To je tvoje. Ma bravo, Roki, nisi tebi nikdo govorio, ljudi moji. Ljudi moji, ja samo padneš tu na završnom pravcu. To je to, slušajte. To je to, evi Gaja je završio, ja se nadam da ste vi uživali, ovi će da dobiju DNF. Tako da, sve u svemu, like, šta, ne volja, dobro. Like, subscribe, posjete Krska, posjete Gaju, posjete naše streamove i to je to. Aj poj, braćo.